Za ovu tortu pečem 2 kore u velikom plehu od rerne koje sečem na pola da dobijem 4 kore. Za jednu koru potrebno je 10 belanaca koje ćemo umutiti uz postepeno dodavanje 10 kašika kristal šećera. Dodajem zatim 2 žumanca. U originalnom receptu ne idu žumanca, ali ja uvek dodam ovako 2 da bi mi kore bile sunđerastije i mekše. Kada se ispeku nisu gumene i pri hlađenju se ne skupljaju. Dodajem 2 kašike mekog brašna i 200 grama seckanih oraha, pa sve to spatulom promešam. Masa za prvu veliku koru nam je gotova. Uključimo rernu da se zagreje na 200 stepeni, pa u veliki pleh od rerne stavimo papir za pečenje, a onda sipamo cijelu masu za koru. Dok sam ovo uradila, taman mi se i rerna zagrejala, pa nosim koru da se peče. Kora se ispekla, vreme pečenja 15 minuta. Na potpuno isti način pravim i drugu koru. Sljedeće što radim je da pravim krem. 16 žumanaca stavim u jednu manju šerpu i dodam 10 kašika kristal šećera, a onda to mikserom nekoliko minuta umutim. Ovako pripremljena žumanca spremna su za kuvanje na pari. Od momenta kada voda provri, kuvat ćemo nekih 20 minuta, ali to ćemo usput testirati tako što varjaču povučemo po dnu šerpe i ako ostavlja trag, žumanca su skuvana. Posle 30 minuta fil je skuvan. Morala sam da kuvam nešto duže zato što imam manju šerpu. U većoj šerpi kuvanje je 20 minuta. Skidam sa vatre i ostavljam da se hladi uz povremeno mešanje. Kada se fil ohladi, sljedeće što radim je da otopim 150 grama crne čokolade. I ovo vam je najsigurniji način otapanja čokolade za one nešto iskusnije u mikrotalasnoj ili na ringli. Otopljenu čokoladu ostavljam da se prohladi. Posebno mutim 375 grama omekšanog maslasa sa 100 do 200 grama šećera u prahu. Dodajem zatim ohlađen krem od žumanaca. Ovako dobijeni krem ću da podelim na 2 dela. U prvi deo dodajem 100 grama mlevenih oraha. Možete da dodate ili mlevene ili seckane, kako god da volite. U drugi deo dodajem prethodno otopljenu i prohlađenu čokoladu. Dodajem i 100 grama pečenog lešnika, bilo da je mleveni ili seckani. I ovaj drugi divni krem je gotov. Kore zatim sečem po sredini da dobijem 4 korice. Na tacnu stavim prvu koru, a onda nanesem pola čokoladnog krema. Stavljam i poslednju, 4. koru, pa ću na nju naneti preostali žuti krem. Pošto tortu namažem sa svih strana, nosim je u frižider da se malo stegne, pa ću je onda blago dekorisati.